i ostanite i dalje sa bakom da vidite šta će baka to dalje da radi. Eto, Deka će sad biti zadužen za pečenje paprike, a baka ide da radi ostale ženske stvari. Evo, paprika je papriku je Deka, vidite, fino ispekao, pa smo je očistili i ta se paprika iscepka. Jednostavno samo ovako, znači na fronsle, što se kaže. Eto. Na fronsle je iskidate. I to ćemo staviti jedno sat, sat i po dva, možete i preko noći, da se paprika dobro oceti. Znači, dobro se oceti. Napominjem, ja sam vam na početku rekla da ću staviti 3 kg paprike, međutim, stavit ću negdje oko 4,5 kg. Ostavila sam samo malo da napravimo malo salatu, za danas, znači ono belovučena paprika. Što znači, a kupila sam 5 kg. Eto. E, tu ipak ima, mora da se to ocedi. Znači, stavit ćemo ovako u jedan džezivi ili ako imate malo veći. I da se to osedi, ocedi jedan sat, pa ćemo, idemo posle da je propržimo u ulju. Za to vreme ćemo očistiti bijeli luk. Vječnosti, brže će da nam se uprši. Evo, paprika nam se cedila jednu sat i po. Vidimo samo koliko. O, da, prilično se ocedila. Sad smo uključili ringu. I sipat ćemo 100 ml ulja. Papriku ćemo posoliti po ukusu, znači nemojte mnogo, ovo je morska so. Ona je više slana nego, znači jedna kašika ravna. Još malo, ali ne mnogo. Znači, jedna kašika, onako dobra. Evo, ovo ćemo još samo malo da pržimo. Pa ćemo staviti sirće, beli luk, možda da se stavi i pešun list ili celerov list. I pakovat ćemo u tegle. Znači, prži se tu negdje oko 40 minuta. I sad ćemo pred kraj dodati malo pešunovog lista i belog luka. Na krupno sečeno.
još minut dva i to je to. Možete zakiseliti po vašem ukusu. Znači, nemojte posolite i zakiselite kako vam odgovara. Evo, ja sam ovdje sastavila 3 kašike sirćeta. Sad ćemo da probamo. Kao za svaku salatu. Može još. 4. Još 1. 5. Sasvim dovoljno. Sasvim dovoljno. E, tako. Sad ćemo da punimo tegle. Znači, posolili smo, stavili smo sirće, stavili smo beli luk i sad to ide u tegle. Znači, spakovat ćemo lepo to sad u tegle i lepo kašikom sve to pritisnuti koliko god možemo. Evo, paprika je spakovana, sad će to deka dobro da zategne, koliko god može. Tako. E, odlično. E, sad će naša paprika da ide u rernu. Znači, vidjeli ste, nismo stavili ništa. Ni konzervansa, ni vinobrana, ni salicila, ničega. Znači, ona će sad ide u rernu, 90 stepeni, 90 minuta. Ovaj poklopac mora malo da ulegne, da uvuče vazduh i to možda stoji onda koliko god hoćete. Idemo na tu pasterizaciju i recept završimo.